Evo kako se rešava ova jednačina. Pogledajte je dobro. Razmislite šta bi radili. A sad ću da vam kažem šta treba. Prvo što pomislimo to je da treba da se pitamo koji to broj na treći daje 1. Kažemo pa 1 na treći daje 1. To nije dovoljno. Nego, time nismo pokrili sva rešenja. X na treći ostavljamo na levoj strani, 1 prebacujemo levo, tako da je to 0. Ovo, u stvari, je razlika kubova. Tako da tu piše x minus 1 puta x na kvadrat plus x plus 1 jednako je 0. Šta sad piše? Proizvod dva broja 0. Kad? Ako je jedan od njih 0. Ili je x minus 1 0, ili je x kvadrat plus x plus 1 0. U ovom slučaju x je jednako 1 i to nam je prvo rešenje, za koje smo već znali. Još dva rešenja, kompleksna možemo da nađemo. A to su, tražimo x1, x2. Tako da 1 minus 4 je minus 3, x1, 2 je minus 1 plus minus, koren iz minus 3 je koren iz 3 i kroz 2. Jedno rešenje i drugo rešenje ćemo napisati kao kompleksne brojeve. Prvo je minus 1 polovina plus koren iz 3 kroz 2i, a drugo rešenje je minus 1 polovina minus koren iz 3 kroz 2i. Sad je jednačina rešena i našli smo 3 rešenja. Kada ćete znati kada ovo da koristite? Zavisi kakva je postavka zadatka. Ako zadatak kaže reši jednačinu u skupu r, onda samo jedno rešenje ima, a to je x jednako 1. A ako je postavka reši jednačinu, onda imamo jedno, drugo i treće rešenje, od kojih ova dva su konjugovano kompleksni brojevi i pripadaju x2 i x3 pripadaju skupu kompleksnih brojeva,